minuta nedostalo da Partizan tu drugu loptu osvoji i onda da krene dobar pas u napred, da se izbaci u kontru neko od ove trojice gore. I evo sada pogledajte, slična situacija ovde, ne uspeva da stigne sa Ničanin, a onda precizan i tačan pas za Prša je 27 minuta.